Nije svaka prevara ista. Postoje male prevare i velike prevare, a zavise od veličine polnog organa. Ako te žena prevari sa nekim ko ima veliku kitu, to je onda, tako je, mala prevara. Jednostavno ko može da odoli velikoj kiti? Nije do nje. Ona je verovatno sve pokušala, ali ta kita je bila jača od njene volje da ostane verna. A kada te prevari sa nekim ko ima malu kitu, to je velika prevara. Odmah se pitaš zbog čega je to uradila? Šta li on to ima što ja nemam? Nije sigurno zbog male kite, to već dobija kod mene. Sad kad znate klasifikaciju prevara, napišite u komentaru kako je vas žena prevarila. Znam da će biti onih komentara tipa mene žena nije prevarila bla bla. Nemojte lupati gluposti i blamirati se u komentarima da ti se smeju svi njeni švaleri. Napišite lepo malo me je prevarila ili me je puno prevarila.